Da, ali sam se sa prvim seksom susreo jako rano. Negdje oko 5 ujutro je bilo. Ja male bio, šta? Izlazim iz svoje sobe, idem, napišam kad... Tata na mami. Ajoj. Kogod je to vidio, zna koliko je strašno, tako? Kakav Hičkok i ptice! I ja kao i svako dete kad se uplaši, Bože mali, to bih mami u zagrljaj. Kad su shvatili da tu postoji neki ulje, sad će meni Čale da objasni. Keva kao ide po čašu vode baš. Znaš kao i dan danas kada gledate film sa vašima. Kje je seks? Ja... Neprijatno. Mama kao, ko je za kovače? Se. Isto neprijatno, a sad će meni Čale da objasni, kaže, slušaj sire, da ti objasnim neke stvari. A Keva iza, ajde. Keva bi bila podrška. Komanac. Kaže, Čale kaže, kad se dvoje mladih ljudi vode, i imaš jednog, jedan, jedu, i... On se skine, kao kad se kupaš, se skine. A imaš i drugog, drugu, i ona skine donji deo, ako nema sise. Sad su svi tu, to. Čali inače hteo da upiše književnost, ne znam što bi uspeo. I onda dođe on, a drugi kao... I jedan legne, i ovako drugi, i svi ovako rade. Kako je on meni objasnio, ja do nedavno rvanje nisam smeo da gledam.